I ćao svima ljudi, dobrodošli u novi video. Opet intervju, nadam se, pošto nije bilo dugo intervjua, da su vam nedostajali, pošto mene iskreno jesu. Tako da, ide intro! I Boogie Mio Sa! Put it together and what do you get? I Boogie Mio Sa! Kao što vidite po naslovu, naš današnji gost je Marko Marković. Jednostavno, ja ne znam da kažem kome sve dao glas. On je toliko puno likova sinhronizovao da to ne možeš nabrojati na prste. Sećam se da u jednom intervju, ali to je bilo pre par godina, rekao da je više od 5000 likova sinhronizovao. Sad sigurno i više ima, pošto dosta je prošlo godina od tad. Tako da ću ja nabrojati neke koji su meni favoriti. Šukurenai, Mikel, Itachi i Kakashi. Tako da, hajde da krenemo sa pitanjima. Kako je sve počelo i koliko dugo se bavite sinhronizacijom, to jest glumom? Još u osnovnoj školi vodio sam razne programe. Glumom se profesionalno bavim još od 2001. Da li ste oduvek hteli da se bavite glasovnom glumom? Da, želeo sam to još kao dete. Da li je postojao lik kojeg ste sinhronizovali, a da ga baš i niste voleli? Ne znam, verovatno, a brzo sam to zaboravio svakako. Da li je bilo teško na samom početku sinhronizacije? Ne, bilo mi je lagano i nekako potpuno prirodno, kao plivanje, bebi. Kada se ne bi bavili sinhronizacijom, šta biste radili? Studirao sam svojevremeno pravni fakultet, ali imam ljubav prema kompjuterima, tako da verovatno programiranjem ili bih možda radio u nekoj prodavnici kompjuterske opreme. Kakav je osjećaj ulepšati mnogima detinjstvo? Ja se ovim poslom bavim zato što ga volim. A ako uradim nešto dobro tokom bavljenja ovim poslom, to je samo bonus. Na kraju krajeva, na ovom smo svetu da bismo ga učinili boljim, zar ne? Mišljenje o današnjim crtačima? Lepi su, zanimljivi su uglavnom, ali danas je svet opterećen tom političkom korektnošću i onda protivureče sami sebi, borimo se za slobodu govora, ne smemo da kažemo gomilu stvari, vrlo kontradiktorno. A osnova svakog humora je da treba, ljudi treba da se šale, ne, ljudi moraju da se šale na račun svega i svačega. Šala je preispitivanje svega i svačega i samo konstantnim preispitivanjem svega možemo da napredujemo. I da li možete da uradite nekog lika kojem ste davali glas u nekom crtaču, animeu? Pozdrav svima, voli vas vaš Kakashi. I to je to od ovog videa. Pre nego što kažem ono, ćao ljudi, vidimo se u sledećem, da vas podsjetim da zapratite Kutak uspomena i ne zaboravite da zapratite Diletant Dub. I hvala vama na gledanju i hvala Marku Markoviću na ovom divnom intervju. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!